Uputstvo imaš, zar ne? Danas ćemo da se igramo i podsjetimo sa nekih klasika. Okej. Ne smeta ti to, jel da? Zvezda usponu Dab Dab, film Ajkula. Treba će nam veća Ajkula. Htela si da kažeš čamac? A, naravno. Spremni, da, okej. Treba će nam veći čamac Ajkule. Lepo, hvala što si došla. Paklene ulice. Jel snimamo? Super. Jer ja život živim 12 sat. Ona nam treba, a i hitna. Grozan ja! Jao, koliko je mekan da ću da umrem. Ja ću da umrem. Ne mogu da dišem. Lice sa ožiljkom. Kaže zdravo mom malom prijatelju. Zdravo. Okej, evo sugestija. Možda malo više preteći. Ne mogu da pretem prijatelju. Mislim, ima veliku pušku, ovo je vrhunac akcije. Ludi. Da, kapiram. Kaže zdravo mom malom prijatelju. Ja u ljubav verujem. Ja sam obična devojka koja stoji ispred momka i moli ga da je voli. Okej, ja bih rekao da Plimpton ima pogrešnu stranu, jel da? Kakav blam. Njeni roditelji! Ja imam bradavice, Greg, hoćeš da me pomuzeš? Okej. Dobro. Park iz doba Jure! Da li sam dobio ulogu? Pa, zapravo radi se o tome da... Ili sam u filmu ili te jedem za dezert. Ja, savršeno. Doolittle, uskoro! Sa mnom! Okej, stani. S najboljim! Ovo je porodično.